Ovog jutra razgovaramo sa Bojanom Pešićem, načelnikom odeljenja za stambenu komunalnu delatnost. Letnji period, pa ćemo gledati da načnemo nekoliko tema. Nadam se da će zaintrigirati gledalce. Ne znam koliko ćemo konačnih odgovora dati, ali jednostavno je takva situacija. Gospodine Pešiću, hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama i dobro jutro vašim gledalcima. Bliži se Velika Gospojina, slava grada, ljudi su navikli nekako na vašar, menjaju se stvari, međutim, epidemiološka situacija se takođe menja iz dana u dan i nikako da dobijemo konačan odgovor, pretpostavljam da ni vi u ovom trenutku to ne možete da kažete, hoće li biti tradicionalnog pirotskog vašara ili ne? Što se tiče vašara, kao što ste rekli, mnogo toga zavisi od odluka najpre Republičkog kriznog štaba, potom i Gradskog štaba za vanredne situacije. Mi smo kao grad i javno preuzeće Komunalac kao organizator vašara spremni, međutim, ja se nadam da ćemo u toku naredne nedelje imati konačan odgovor Republičkog kriznog štaba i u zavisnosti od toga ćemo nastaviti dalje pripreme ili vašara će biti ili usuprotno vašara neće biti. Tako da, naravno, bit će svi blagovremeno obavešteni, čekamo odluke iz Beograda. Mi smo bili Titovi pioniri, znači spremamo se kao da će ga biti, a vidjet ćemo odluku. Pa gledajte, mi prostor imamo, znate, potrebna infrastruktura postoji i ima samo određeni deo posla koji svake godine treba da se odradi. Tako da, ukoliko, kažem, bude pozitivan odgovor Republičkog kriznog štaba, pripreme će biti vrlo brzo odrađene i vašar će biti organizovan. Jasno. Naša prostorija se ovde u centru grada, ulica Branka Radičevića, parking iza, stali su radovi, koje su poslednje informacije? Pa, gledajte, mi smo uveli izvođača u posao, izvođač je krenuo sa radovima, došlo je do žalbe grupe građana na osnovu koje su doneo privremenu meru i trenutno su radovi obustavljeni, ali ja se nadam da će u relativno kratkom periodu biti nastavljeni, jer dobar deo posla je urađen i bila bi prava šteta da to ovako ostane. Mnogo je delokruga vašeg posla, pa eto, da idemo redom. Dečije igrališta, Komunalac radi, da li je tu završen posao? Kada smo se mi poslednji put videli, bila je ona priča da moraju javne nabavke, da nije tako jednostavno samo krenuti u rekonstrukciju, kako sada stoje stvari? Gledajte kako, Komunalac je nakon tog našeg poslednjeg razgovora krenuo jednu akciju, tako kažem, obilaska, evidentiranja, sve one štete, odnosno svega onoga što treba popraviti, dobar deo posla je urađen i ja se nadam da će u narednom periodu taj posao biti nastavljen i da do kraja građevinske sezone još neke igrališta budu uređene. Mi ćemo za sledeću godinu verovatno planirati određena sredstva da taj posao nastavimo u toku sledeće godine i da neka igrališta koja ove godine neće možda biti završena budu urađene u toku sledeće godine. Juče dodeljene neke nagrade za ekologiju, pa eto, to mi je palo na pamet. Kakve situacije sa divljim deponijama, ima ih u gradu, upozorenja, kazne, često šetam, vidim one oznake sa tablom grada Pirota, upozoravate ljude, da li se smanjuje broj takvih prekršaja, broj deponije ili kako stoji stvari? Generalno je broj deponija smanjen, mada imamo određeni broj većih u rubnim područjima, u prigradskim naseljima. Mi smo napravili jedan elaborat koji je obuhvatio nekih 20 divljih deponija. Tu se radi o pozamašnim sredstvima i mi se trudimo da i sredstvima iz budžeta i sredstvima iz nekih fondova u narednom periodu očistimo i sprečimo dalje stvaranje tih deponija. Nadam se da ćemo uspeti. Kakva je kaznena politika, da upozorimo ljudi? Kaznena politika je takva da mi često imamo polemiku oko toga da bi neko bio kažnjen, mora da bude zatečen na licu mesta. Znači, u tom slučaju se izriče novčana kazna u visini od 15.000 dinara, ali kažem, da bi počinilac bio kažnjen, mora da bude uhvaćen na licu mesta. Mi imamo često prijave od građana i vrlo često i apelujemo da ako neko primeti da, pogotovo kad se radi o tim većim deponijama, da nas obaveštava da dostavi eventualno broj registarski,
kamiona ili drugog prevoznog sredstva koji je dovezao otpad, tako da opet pozivam građane da kad god primete slobodno mogu da se jave našoj inspekciji. Da li je stvari promenila ona akcija regionalne deponije, dolaze u naselja, prikupljaju šut, onaj krupni otpad, da li je to malo promenilo stvari? Pa to jeste promenilo, jer pazite, postoje određene vrste otpada koje ljudi trenutno ne mogu baš na adekvatan način da odlože, ako pričamo o starom nameštaju, o staroj beloj tehnici, tako da ova akcija pun povodak, bez obzira što je ono u nekom tek početku, ta akcija će se nastaviti i ja se nadam da će moje rezultate možda tek krajem godine da imamo prave rezultate te akcije. Sezone pripreme ogreva za zimu, imali tu pritužbi, koliko su ljudi savesni, koliko odmah završavaju posao i uzimaju prostor ispred svojih kuća, trotoara i ostalo? Mi to jako često pričamo, obzirom da veliki procenat naših sugrađana se i dalje greje na čvrsto gorivo. I stalno apelujemo, mada moram da priznam da se situacija delimično popravila, obzirom da je ranije bilo slučajeva veći broj rješenja, čak i prijava, da sad građani vrlo, vrlo, da tako kažem, savesno i uredno uklanjaju taj svoj ogrev sa javnih površina. Tako da ja se nadam da i ovog puta apelujem, svesni smo svi toga, ali molim ljude da ako moraju da zauzmu javnu površinu, da to stvarno u relativno kratkom roku uklanjaju, obzirom da svi sad vidimo ima dosta tih ekipa koje se bave sečom, cepanjem, da to koriste i da taj ogrev ne stoji dugo na trotoaru, a posebno ne na ulici. I za kraj samo još jedno od stvari koje vam vašem opisu posla, gradski prigradski saobraćaj, leto je, sezona godišnjih odmora, letnji režim rada, kako se to kaže, kako sve protiče? Od uvođenja novih prevoznika, odnosno novog režima rada, od aprila mjeseca, znači proteklo je više od 4 mjeseca, možemo da kažemo smo zadovoljni i kvalitetom i održavanjem linija gradskog i prirodskog saobraćaja. U kontaktu smo stalno sa prevoznicima i rekli ste dobro da je to sada, tako kažem, letnji režim vožnje. Od 1. septembra već idu puni kapaciteti, nadamo se da će škole raditi ustaljenim radom, da će naravno nakon godišnjeg odmora i firme nastaviti svoj redovni rad. Tako da, za sada, kažem, nema problema i nadam se da će tako biti u buduće. Hvala vam najlepše. Eto, Marija, u najkraćem, gledali smo da preskočimo više tema, za sada sve funkcioniše, neću da kažem u najboljem redu, ali u neke normalne relacije, tako da više informacija i u buduće pratit ćemo situaciju, a za ovo jutro toliko.